Sever, još Sever samo da završim, vezana je za zaštitu obilje i zaradu. Sever je vezan za energiju novca, direktno. Tako da, to je taj ženski princip i, da kažem, Sever i Istok su, da kažemo, dve te direktne ose u prostoru koje moraju da budu prohodne, kao i ove dijagonale. Na kraju krajeva moramo voditi računa da svaki segment prostora ima onaj kapacitet, onaj kvalitet elemenata koji podržava, znači vatra, voda, zemlja, vazduh, i centar mora da bude slobodan u svakom prostoru, tako da ta energija može da fino protiče, da kruži, da cirkuliše prostorom. I onda je prostor pun, kompletan. I ako je prostor u kome operišemo i radimo kompletan pun, to negde je odraz na našeg stanja svesti. A da li može u centru da stoji ovakav jedan bazen kao što mi ovdje imamo na Green Bar? Ili ne bi bilo pametno? Centar, ajde ovako, da kažemo, centar postoji u tradiciji, u mitologiji jedna priča da je jedan bazen u centru jedne palate uzrokovao jedan veliki rat bratubilački. Samo zato što je postavljen u centar te palate. Prosto, šta je poenta? Centar ili Brahma stan, kako ga Vastu zove, mora da bude lagan, lagane energije. E sad, može neka manja količina vode, jer bazen koji ima, ne znam, par tona, par kubika, litara vode, on je dosta težak. Tako da ta voda je tu teška. Aha, znači samo da bude onako. Može neka fontanica ili neka simbolična voda, pod uslovom da je Vastu, odnosno da su energije u prostoru već dobre. Tako da onda to još pospešuje. Ali ako energije po defaultu nisu, da kažemo, uravnotežene, a još pritom opteretimo centar, da kažemo, vodom koja ima puno, ona je dosta teška, to ne bi smelo da se radi. E sad, pošto vreme neumitno teče, ja moram da predstavim ovako, dve tvoje knjige, obe pročitala savršeno, nam obubicu, jednu zato što smo u prirodi. Ja ću da predstavim ovu. Ovako, Vastu 12 univerzalnih zakona ispravnog stanovanja, odličan priručnik zaista za sve vas koji nemate pojma o Vastu. Napisana jednim pitkim i razumljivim jezikom, što složi se stvarno mnogo znači. Ako se sretnemo prvi put sa Vastuom, mnogo nam je važno da li nešto razumemo kada pročitamo Vastu. Pa ja se potrudio da to bude isto vremeno, da kažem, pristupačno i udžbenik isto vremeno. I jedan zaista ozbiljan udžbenik, i opet zameram što nije rađen i izdat zapravo u jednom mnogo, mnogo luksuznijem izdanju. Ja se nadam da će to biti i tako sledeće reizdanje. Sva druga izdanja će biti ono, sve bogatije. Hardbound. Da, da. Tvrdi povijek. Zato što nisam videla da ima Vastu u Srbiji, ovde na našim prostorima nema dovoljno literature. Pa, nažalost, mislim, nažalost ili na sreću, ja sam dobio priliku da ovu priču propagiram, zagovaram i, pa, manje više, jedan pionirski rad, što je meni drago, naravno. I druga stvar koja vam je neophodna u životu je, naravno, Vastu vodič za ljubavne i partnerske odnose. Za ljubavne i partnerske odnose, isto pročitala, vrlo primenjujem, ja sam uopšte jedna srećna i zadovoljna žena, zato što primenjujem sve što pije vodu, odnosno sve što je neko davno, davno, pre mnogo hiljada godina, otkrije umjesto nas, zašto bi imali predrasude, nemojte imati predrasude. To su ta dva tvoja čeda koja si ti izda, spremaš nešto novo? Upravo da, pošto ja sam negde, u stvari ovo je moja, ja sam autor tri knjige, ona prva Vastu pretrča Feng Shui je davno štampana, pa je ni nemam trenutno, ali bit će reprint možda do godine, a pripremam jednu veću knjigu Vastua, znači onako baš jedno kapitalno izdanje, i u pripremi su isto, da kažemo, Vastu i zdravlje, jedna tema, i Vastu i novac, upravo ova tema koju večeras dotičemo. Tako da to je nešto što u pripremi, ja se nadam do kraja godine da će bar jedna od tih knjiga biti završena, odnosno izdata i gotova. Ono što je zanimljivo, ne znam koliko vremena... Da, imamo dovoljno vremena da predstavimo i ovu lepotu. Ovi kompasi su vrlo zanimljivi, ovo je recimo Vastu kompas 4 za uspešno poslovanje. I recimo ovde je dat primjer po nekim potencijalima, znači ono, gde postaviti, recimo ako je kancelarija, ofis, jako bitno smer u kome gledamo licem, ili neki predmeti za rešavanje, plasiranje proizvoda, voda za piće, servisni kabinet itd., marketing, stari dosijeji, sala za konferencije, slanje pošte, sef financije, papir, poslovna korespondencija, legalna dokumenta, direktor, menadžer, kompjuterska oprema, sat itd. Znači, ovo je nešto što ljudi su se već upoznali u proteklim emisijama, tako da jako bitna alatka da možete da se orijentišete u prostoru u odnosu na strane sveta i da vidite gde postaviti koju, recimo, alatku, znači neki
neki predmet. Ja neću večeras, odnosno danas, pošto mi pričamo, pričati o ovoj piramidi. Zlatnoj piramidi. Ni o ovoj, ni o ovoj, ni o kompasu, ni o ovim kalendarima, zato što ću te zamoliti da i u sledećoj emisiji ponovo budeš naš gost. Vrlo rado. I obećati našim gledalcima da ćemo u sledećoj emisiji pričati o sređivanju ljubavnog života s pomoć vastua. I zato bih te pozdravila sada, samo smo začeprkali temu, objasnit ćeš nam kako se koriste remedijalne mere, koje su remedijalne mere u vastu, ja znam, ja sam dobila nešto mnogo lepo za automobil. I šta drugo da ti kažem, evo kiša će nas opet ovde uhvatiti, mene svaki put ja ovde kisnem i snimam. Pozdravljam te, vidimo se za 7 dana. Hvala. U svakom slučaju. Vrlo rado. Ja u ruci držim nešto što je možda i zaštitni znak vastua, Šri Jantra. Manje više, ove Šri Jantre ima na bilo kom, kako bih rekla, predmetu, materijalu. Kada si mi poklonio, hvala ti, ovako jednu Šri Jantru, rekao si mi da stavim na sever. Zbog čega? Da, pošto je Šri Jantra inače reprezentuje, da kažemo, boginje sreće. I pričamo o tom ženskom principu, tako da u nekom više u nekom kategorijskom smislu, to je ta energija novca. Ne samo novca, energija ljubavi, energija zdravlja, prosperiteta i tako dalje. I kažem, pošto je sever negde bitna stavka, bitna strana sveta, ako je recimo blokiran sever, onda Šri Jantra ide upravo na severni zid, tu gde fali vrata, gde fali prozor, kako bi otvorila taj sever. Da kažem, to su virtualne metode korekcije u vastu. I onda postoji se ovako jedna slika, koloritni simbol, Šri Jantra, koja je onako dosta mistična i u sebi nosi jako duboku simboliku, da sad ne ulazim u detalje. U svakom slučaju ona se postavi na sever i onda dobijete jedan virtualni prozor. I kad imate otvoren sever, onda ta energija, vi ste praktično stvorili taj priliv energije novca, odnosno energije severa, i majčinski princip, odnosno ženski princip se naglašava. Ako je žena u kući mirna, ona, namirena, onda su svi zadovoljni i to je staro pravilo. Znači, žena je zadužena za dom, kuću, decu, okućnicu i to je to. Kao neki um i čula, a muškarac je inteligencija koja ide negde i ono, gleda kako da donese nešto. Zapravo vlastno, koliko sam ja primetila, se dosta ti ženski princip neguje i čuva. U vedskoj tradiciji ženski princip je stup. Znači, sve se vrti oko ženskog principa. I zato što je žena dosta zaštićena, veliki je fokus na ženi, od žene zavisi čitava civilizacija praktično. Evo, ako žena, da kažemo, zastrani, sve pada u vodu. I potomstvo, i nasleđe, i la la la. Tako da je jako puno naglaska stavljeno na ženski princip. Jer to je poznato, žena je replika materijalne prirode, simbolično gledano, i majke zemlje. Znači, ako je ženski princip, materijalni princip naglašen, odnosno balansiran, muški princip je isto balansiran. Zadovoljan, izbalansiran. Tako da, žena koja zna kako, ona može da drži pod kontrolom ceo sistem. O muško-ženskim odnosima ćemo pričati u sledećoj emisiji. To je posebna tema. To je posebna tema, mada muško-ženski princip postoji u svakom segmentu. Svuda. Znači, apsolutno. I na poslu, i gde god.